Danas ste u Pirotu, sajam virtualnih preduzeća je počeo pre par minuta. Kakvi su utisci? Jeste li prvi put ovde i ako možete kratko da nam predstavite vaše preduzeće? Mi dolazimo iz Priboja, Mašinsko elektrotehnička škola Priboj. Ja sam ovde već drugi put, bila sam prošle godine i svidjelo mi se. Prošle godine smo imali drugo preduzeće, sad se bavimo Kristal, to su kozmetički i parfemski proizvodi i super je. Kakvi su utisci od prošle godine, s obzirom da ste već bili? Pa prošle godine nam je bio prvi put, pa ove godine smo vidjeli dosta od prošlog puta i bilo nam je mnogo lakše nego prvi put.